cijene. Ona se, kako reći, nalazi u jednoj nedođi gde nema ni vode ni kanalizacije. 6 km puta se pravi da bi se upravo na taj način sprovela i voda i kanalizacija struje ima. Hajde sada da krenemo i da vidimo kako izgleda ta trasa i da vidimo dok su stigli radovi što se tiče same. Kao što sam već obećala našim gledaocima, došli smo da vidimo, da saznamo gde će to biti nova fabrika vakcina. Ono što je mene zaintrigiralo i što je zaista zanimljiva priča je da ne pričamo samo o jednoj zgrade koja će biti fabrika, nego o celoj infrastrukturi koja se zapravo sada pravi i sprovodi na ovom mestu gde se sada nalazimo. A gde se nalazimo i gde će biti fabrika vakcina i koliko je puno potrebno da se završi sve to, koliko su već radovi u toku, sve detalje i mnogo više od ovoga ćemo zapravo saznati od gospodina Mihajla Mišića, koji je glavni odgovorni inženjer. Dobar dan, hvala vam što ste nas, ovako da kažem, dočekali u sred radova. Znamo koliko obaveza imate i znamo da radovi nestaju. Vreme nas je poslužilo i vas je poslužilo za sada, jel da? Pa dobro, malo imamo više kiše u ovo vreme, a onda praktično svaki drugi, treći dan pada kiša. Onda ovo vreme korone je sada, odjednom su nam u roku od 3 dana sva gradilišta nešto opustila, ima jako puno zaraženih i to je problem. I to je negde i apel, između ostalog, koliko je važno da vodimo računa i zbog čega su nam zapravo te vakcine i potrebne. Hajte, pomozite nam da objasnite i meni, a onda i našim gledalcima, gde se mi sada trenutno nalazimo i šta su ovi radovi što se sada dešavaju oko nas? Pa mi se sada nalazimo na trasi budućih saobraćajnica koje će povezivati fabriku vakcina sa saobraćajnom mrežom u okolini. Fabrika vakcina se nalazi na nekom zemljištu Republike Srbije koja je u zoni aerodroma Beograd kod poslednje pešačke pasarele pre aerodromske petlje i mi prema planu privredne zone uz autoput sada gradimo prateće saobraćajnice uz autoput da bi u stvari pokupili sav saobraćaj i doveli do fabrike vakcina. Izgradnju smo podelili u dva dela. U prvoj fazi ćemo da gradimo, to je ono što je potrebno da se završi do kraja marta da bi se pustila fabrika vakcina u rad, je u stvari 5,9, odnosno 6,5 km saobraćajnica od petlji Grmeč, odnosno od Grmeča, od saobraćajnice T6 do same fabrike vakcina. To je jedna paralelna saobraćajnica koja ide na 100 metara paralelno od autoputa. Koga vidimo ovde u pozadini, šume, u stvari dakle, to smo je pomerili da bi preskočili šumu. Jeste, mislim, evo možete vidjeti, tamo ona se gradi. Ona počinje tamo, da. A ovde gde više nema šume, mi praktično dolazimo u zonu autoputa na 30 metara od autoputa i gradimo to. U drugoj fazi ćemo negde u zoni prethodne pasarele pešačke kod naselja Radio Far da sagradimo petlju i još saobraćajnicu sa druge strane koja će omogućavati da se iz pravca aerodroma može prići fabrici vakcina, što je u suštini važno. A što dobijemo sada upravo ovom trasom? S tim da govorimo da se ona dešava i da se pravi paralelno uz autoput, ovde se dakle proširuje i na koji način sada pravimo te pristupnice zapravo i sa jedne i sa druge strane? Autoput je saobraćajnica koja je višeg ranga i sa koje se ne može prilaziti sekundarnim sadržajima uz njega, tako da mi pravimo paralelne saobraćajnice sa kojim se prilaziti, ali je u suštini tu značajnije što kroz te saobraćajnice pravimo i fekalnu kanalizaciju i vodu, odnosno kompletnu infrastrukturu. Mi sad gradimo kišnu fekalnu kanalizaciju, radimo zelenilo, radimo trotoare i javnu rasvetu. Mi praktično sada kroz ovu trasu saobraćajnica gradimo FI500 vodovod koji će doći u zonu aerodroma, dalje će onda se kroz druge projekte razvija, a sa jedne strane, a sa druge strane ćemo obezbediti komplet vodu za Radio Far, koji sad ima problem sa vodom, to je veliko naselje koje je sagrađeno, a nije pratila infrastruktura sasvim njegovu izgradnju. I naravno, najvažnija stvar koja će se ovde pojaviti, to je fekalna kanalizacija koja će ići duž čitave trase naše saobraćajnice. Imamo 7 crpnih stanica i ona se uključuje u kolektor na saobraćajnici T6 i dalje ide prema Dunavu na prečišćavanje pa dalje na
Da, i stalno pitanje digitalizacija ili kanalizacija, i jedno i drugo i može i mora očigledno, i važno je da se sada na tome i radi. Pa mislim, ovo je sada praktično jedna dobra stvar, jer čitava zona uz autoput će da se aktivira i moći će da dobije odgovarajuću infrastrukturu, tako da će tu moći da krene i nekakvi sadržaje koji su industrijskog tipa, da dakle, se grade. Dakle, razvija se industrijska zona zapravo na tom, u tom yes, pravcu, yes. Tom, pogotovo tu i oko aerodroma. Mi sada vidimo, dakle, mi se sada negde nalazimo, uslovno rečeno, i na početku, da kažem, te trase. 4 kilometra sa ove strane, ako se ne varam, od nas će biti zapravo fabrika. Mi ćemo sada otići i slikom to pokazati. Do kada su radovi u toku? Kako ste rekli, dve faze su u pitanju, prva faza do kraja marta. Pa mi smo preuzeli da završimo ovu fazu do kraja marta. To onako prilično kratak rok, pogotovo što imamo jednu situaciju koja je nepredvidiva. Imamo zimsko vreme, sad je nešto neobično, ove godine ima puno kiše. Sa druge strane, imamo stvarno COVID koji je nam je ono, kao mi smo sad bili u Batajnici, tamo nam praktično 70% sastava van stroja. Evo sad i ovde su mi prijavili kad smo došli da imamo veliki broj radnika koji jednostavno je zaražen. To je, znate, nešto što vi ne možete da predvidite i što ne možete da sagledate, dakle, kada dajete neke rokove u napred. Vanredne su okolnosti, iako moram priznati da se u Srbiji za vreme korone gradilo više nego ikada, upravo iz razloga što je posebno u onoj prve godine kada su je bio i policijski čas i kada su ljudi nekako bili onemogućeni da prave gužve, kada nije radilo, tada je sve bilo, svi radovi su bili u toku, nikad više građevina nismo videli da se zapravo stvara i pravi nekako preko noći, nam se čini da su mnogi radnici učinili neku magiju, neko čudo. Ovaj deo našeg posla je napolju i nema tu sada mnogo uslova za širenje zaraze, ali da. Ali očigledno da posle nove godine je to sad nešto kulminiralo, jer kažem, odjednom je tokom današnjeg dana imamo cirkus na gradilištima, praktično ispadaju nam ljudi iz stroja. Poenta u ovom trenutku je da se gradi nova fabrika za vakcine, dakle mi ćemo imati drugi Torlak, ali to ćemo i sa negde i sa doktorima porazgovarati mnogo ozbiljnije o tome koliko to zapravo znači za Srbiju i šta znači ta nova fabrika vakcina. Dobro, svakako da će moći da se obezbedi neke drugačije količine, da će moći da se obezbedi različite vrste vakcina, pa će onda moći to sve i da, kako bih rekao, mogućnost izbora je važna stvar. Mogućnost izbora je važna stvar, ali i ovo što sada govorimo, dakle, širi se industrijska zona, stvaraju se zapravo podloga za i nove investicije i nove zapravo i fabrike i firme i mnoge druge stvari, gde su uvek pitanja bile putevi, voda, kanalizacija. To je ono što se sada ovdje dešava. Mihajlo, vidimo se možda onda kraj marta, da vidimo kako to sve izgleda. Da. A nadam se da smo sada uspeli bar da približimo gde se ovo dešava, gde se nalazi. Nema nikakvih problema što se tiče toka, dakle, autoput funkcioniše, ničim ovi radovi nisu ugrozili nikoga. U ovom trenutku ne, ali kada se budu radili priključiti na autoput, svakako da će, recimo, zaostavna traka u toj zoni da se ogradi. Ali samo zaostavna traka. Mihajlo, hvala najlepše još jedan put. Poštovani gledalci, iskreno se nadam da smo vam bar malo približili kako to sada sve ovde izgleda i vidjet ćete kako će sve to izgledati zapravo krajem marta, kada ova prva faza bude završena, i tada ćemo doći ovde u posetu da sve ispratimo. Hvala još jedan put. Doviđenja, prijatno. Dobro, radovi su u toku. Mogli ste sada slikom da vidite baš kako izgleda zapravo put, to jest prilaz koji će biti do fabrike vakcina, a evo došli smo zapravo, u toku su radovi. Ovo je fabrika vakcina koja se nalazila, tako reći, u nedođi. Ovde će uskoro biti zapravo omogućena i funkcionalna industrijska zona, gde će se vrlo verovatno praviti namenski još mnoge fabrike, mnogi investitori će doći baš u ovo područje, zato što sve ovo o čemu smo sada pričali i ovaj put infrastruktura radi se sa tom namenom da se oživi ovaj deo grada, da se industrijski oživi i da se dovede i voda i kanalizacija, a struja je ono što postoji. Evo, kao što možete slikom da vidite kako stvari stoje, do kraja marta će biti gotova ta prva faza. Hajmo pogledamo.
Da bismo ispoštovali sve procedure i bezbednosne mere, sačekali su nas na ulazu obezbeđenje koje kaže ne može na gradilište bez šlema. Tako da ću ja sada dobiti jedan šlem. Može? Da, ja sam koordinator za bezbednost. Koordinator za bezbednost i zdravlje na radu. Dobro. Na gradilištu ovaj šlem i dobit ćete... Da me vidi. I onda možemo ja da... Ja ću da vam pridržim. Divni ste, hvala. Najlepše da ja vidim... Ja sam dobro stavila. E, hvala najlepše. Svako mora da ispoštuje proceduru, nema niko da... Evo vidite, svi imaju. Mogu sada u obilazak. Hvala. Nalazimo se ispred gradilišta, tačnije, tačno iza nas će biti zapravo fabrika vakcine. Gospodin Nemanja Jeftić, tehnički direktor Termomonda koji se inače izvodi radove sa nama. Nemanja, dobar dan, mi smo došli, vi ste tu, pratite radove. Kakva je situacija, kako teku zapravo radovi, hoće li biti sve u roku i kada je rok? Dobar dan, pre svega, radovi teku prema uslovnoj dinamici, rok za završetak radova je 31. mart. Očekujemo da će biti bez problema. Što se tiče vremena, vreme za sada poprilično je poslužilo, mada kažu da je možda bilo više kiše nego što je planirano, ali opet s druge strane danas je 18 stepeni, a opet pričamo o početku januara. Što se tiče korone, da li je tu bilo problema? Što se tiče vremenskih uslova, za sada je sve kako treba. Očekujemo da će tako biti do kraja. Instalatorski radovi napolju smo većinu završili, tako da sad idemo unutra u objekte, tako da ne zavisimo puno vremena. Što se tiče korone, korona se nije usporila radovima, tako da... Nemanja, hvala najlepše. Videli smo da što se tiče bezbednostnih mera, sve se sprovodi onako po proceduri kako treba, što epidemioloških, što ovih bezbednostnih, kada govorimo o opremi na gradilištu. Vidimo se već na kraju te prve faze, da vidimo šta sledi dalje i nadam se da smo sada pojasnili malo kako je i gde se zapravo nalazi fabrika vakcine, u kojoj fazi je trenutno i šta će ona predstavljati za Srbiju. To ćemo tek saznati od naših narednih sagovornika. Hvala još jedanput. Hvala.